Gradonačelnik Novog Pazara Meho Mahmutović govorio je o značaju odluke o smanjenju plata imenovanim i postavljenim licima u gradskoj upravi, kojom se, kako je istakao, ostvaruje ušteda od 1.300.000 dinara. On je najavio da će interna revizija usaglasiti primanja i u drugim preduzećima i ustanovama čiji je grad osnivač, a da će finansijska sredstva koja se na takav način uštede biti namenjena za realizaciju infrastrukturnih projekata u Novom Pazaru. Mogu još da vam kažem, ako je vama interesantno, da smo doneli odluku pre neki dan, a trebalo bi možda da je interesantno, da smo po treći put već smanjili plate, u ovom slučaju samo imenovanim i postavljenim licima, funkcionerima. Umanjene su plate za prosečno više od 10%. Do sada je ovo treće smanjenje plata i mislim da od sredstava koja se na ovaj način uštede, možemo da ne samo u gradskoj upravi, nego i svim ustanovama, u javnim preduzećima, gde god je grad osnivač, moraju se plate uskladiti. Dao sam nalog internoj reviziji, koja direktno postupa po naredbi gradonačelnika, da usaglasi primanja i u drugim ustanovama i javnim preduzećima, i na taj način se može obezbediti još sredstava za radove koje izvodimo i pravimo po gradu. I mislim da svi vi i svi građani Novog Pazara, evo ja celu konferenciju nisam pomenuo šta radimo, šta pravimo, radimo i subotom, radimo i nedeljom, radimo svaki dan, ne postoji radno vreme i to može da se vidi šta se pravi i šta se radi u Novom Pazaru. Nadam se da će građani prepoznati to što ova aktuelna vlast radi i da nam je želja da se sa svakim ko pretenduje da se nađe na poziciji koju trenutno mi zauzimamo, takmičimo u dobru, takmičimo u projektima, takmičimo ko može više ovom narodu i ovom gradu da pomogne i da ljudi uporede, i molim vas, stalno upoređujte i podsećajte se kako je bilo nekad, kako je sad. Jer sve je lako za usporedbu. Bio bi problem da pričamo o nečem imaginarnom, o nečemu što se ne vidi, ali o nečemu što se vidi i što može da se uporedi. Ja sam svestan da ljudi imaju kratko pamćenje, ali ćemo morati da ljude stalno podsećamo kako je izgledalo i kako je sad.